s tobom sam pričao, žene danas imaju problem, po meni, što smatraju da mogu da se obuku kako su one videli na Instagramu, a da muškarci veruju da je ona učiteljica ili daktilografkinja, znaš, ne. Ako se obučiš kao što si videla to na internetu, ta ženska osoba, mi te klasifikujemo ovako. A zašto? Zar to ne znači da si ti onda površan? 45 minuta pričamo zašto mozak funkcioniše tako. Ako ti, ako ne ti, ako neko... Hvala vam. Ako neko, ovaj... Ako neko se prenaglašeno obuče. Znači, mislim, Monika Belucci, jedna od najljepših žena na svetu svih vremena, je svedena, odevena. Znači, to nešto. Stari Carmen ili eventualno neki nepretjerano dubog dekolte i to je to. A ti kad pogledaš današnje klinke, one, ono, kao što mi kad stari kad sređujemo gajbu pa idemo na Pinterest, pa kad mu naređaš one čupove i one sranje po stanu, e, klinke, i čizme, i minjak do ovde, ajde ću stavim, ove, kako se zove, silikone, ajde ću spustim, ove, kako se zove, dekolte do ovde, ajde, ne znam, znaš, ajde minjuše ovolke, frizure na ovamo, aj nokti ovolki, jebote, šta si ti bre, bilborde? A čekaj, to znači da sam ja trebalo da obučem rolku, da bi me ti sada shvatio ozbiljno. Zašto si to zaključila? Ja nisam završio prvo šta sam rekao, ali u oblačenju, po meni, istakneš jednu od pet stvari ili dve od pet vrlo oprezno. Kod tebe to nije prenaglašeno. Nisam pričao o tebi, pričao sam principijalno. Znači, načinom, ti imaš pravo jednom da postaviš prvi utisak. Kad te vidi neko kako čuči, mene kad vidi neko, desilo mi se na skijenju, uđem da čučnem skije, pođu, jebi ga. Ne mogu ništa da objasnim nakon toga. Priteralo me na sred staze, ja se zavučem u žbunje, ne stanem ovako nego ovako. I tamo čučnem, ono, pođe. Šta ću da objasnim, sim? Kako će da vidi, kao s eronjom? Pa ne, znate, ja sam završio fakultet, čitam knjige. Imaš, posao si repove svojih skija, majstore. Znaš, to ne možeš da promeniš. Znači, imaš jednu priliku, jedna osoba, da staviš prvi utisak, mada to kaže sa rezervom. I ako, mislim, muškarci ili bilo koji imaš, klasifikuješ ljudi kad ih vidiš, bez učešća svesti. Na podprogramu nekom. I kad se neko prenaglašeno obuče, nemaš u Parizu, u Londonu, ne možeš da vidiš u prestonici u 2 sata popodne neko ko je prenaglašeno žensko, osim ako se bavi strukom koja zahteva prenaglašeno odevanje, a to može da bude estrada ili, da kažem, zabava za odrasle. Ili neka koje želi da bude u podnevi izgleda kao estrada, a mi muškarci ne kapiramo da ona u stvari želi prvo da izgleda. Mislim, izvinjavam se ako to nekog vređa, ali tako funkcioniš. Sad da Nikola ovde sedi sa onim belim mantilom sa stetoskopom i gledalci gledaju, ooo, strongmanko psihijatra došao. Pa došao, to nisam daleko od istine. Dotle došlo. Onda pogledaju, nema ga doktor Nestorović. A onda pogledaj, ima novinari. I onda ima afeminista. Nije ni anti, ni pro. A zapravo mi smo onda vrlo površni, jel tako? To je onaj halo efekat. Momak je napravio eksperiment, snimao je neki web za dating sajt. I bio isto obučen, isti je momak, i sada snima u jednoj sobi, tako stav je sladak, sladunjanjem je nasmejan, je pozitivan i optimističan, je poziva na dejt, a u drugoj sobi snima, malo je, onako, nihilizam kao savije nešto, apatija neka, ne, nikakav. I javile su mu se devojke, naravno, ovom prvom, a potpuno isti tekst. Znači, njega niko nije slušao, njega su samo gledali, njegove facijalne ekspresije i ostalo. I svi su pristali, da, to je halo efekat, i svi su pristali na dejting s ovim prvim, a s ovim drugim, iako i...